Najmlađi kostimirani u različito voće i povrće učestvovali su zajedno sa vaspitačicama, lekarima, nutricionistima i učenicima medicinske škole u kreiranju programa kojim je na zabavan i slikovit način poslata poruka o značaju pravilne ishrane. Naučili su što je potrebno da svakodnevno bude na njihovom meniju, ali su otkrili i koje namirnice vole, a od kojih im idu suze na oči. Jabuku, mandarinu i jedeš jagodu i banan. Ja sam drvo sa jabukama. Jedeš li jabuke? Da. Zašto su one zdrave? Zato što ima vitamina u njima. Ne sviđa se luk, tako to ljut mi je, peče me oči posle, tako to mi. Ješćeš ga kad porasteš, a šta voliš da jedeš? Volim sad krompir čorbu i jabuku i slatkiše. Nutricionista obe predškolske ustanove u Čačku Ana Blagojević planira obroke za decu i usklađuje ih sa propisanim normativima kako bi dobili sve neophodne sastojke potrebne za pravilan rast i razvoj. Navodi da je zakon dobro zaštitio decu u predškolskim ustanovama u Srbiji i od nepravilne porodične ishrane. Fizička aktivnost je neophodna da bi se uskladilo to. Znači moramo decu pustiti da se zamore da bi potrošili onu energiju koju su uzeli da bi stigli da ogladne. Ako su deca zdrava, ona će sigurno posle neke fizičke aktivnosti ogladneti. Normalno treba da imaju svi pet obroka dnevno, tri glavna obroka i dve užine. Svetski dan zdrave hrane ove godine obeležen je pod sloganom Pravilna ishrana dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Upozoreno je na problem gojaznosti koji ostavlja posljedice na zdravlje, kao što su kardiovaskularne bolesti, dijabetes i druga oboljenja. Smatra se da do 2025. godine da će oko 50% stanovništva na zemaljskoj kugli biti gojazno. U tom smislu i naša država je donela određene programe, tako da je 2018. godine donet nacionalni program za prevenciju gojaznosti. S obzirom da statistike pokazuju da se za nekih 7 godina, od 2006. do 2013. godine, gojaznost kod dece uvećala za 2,3%. Doktorka Šumanov navodi da je od izuzetne važnosti pravilan izbor namirnica koje imaju i nutritivnu, a ne samo energetsku vrednost i da deca moraju imati saznanja kako pravilno da izaberu hranu i imaju redovne obroke. Ukazala je i na problem gladi u svetu, prekomernu kupovinu i bacanje hrane, kao i na značaj uzimanja obroka u porodičnom okruženju.